Da li sam jutros zaboravio da isključim peglu? Čuveno pitanje koje je nekada mučilo domaćice više ne zahteva da se vratite kući kako biste proverili. Jednostavno pogledajte na vašem mobilnom telefonu i isključite je putem aplikacije. Ovako nešto je moguće uz D-Link Smart Power, pametni produžni kabel sa 4 utičnice koji, zahvaljujući Wi-Fi konekciji, pruža korisnicima kontrolu u svakom trenutku, gde god da se nalaze. Tako putem My D-Link aplikacije možete uključiti svetlo, klima uređaj, ventilator ili bilo koji uređaj koji je povezan na jednu od utičnica ovog produžnog kabla. Za svaku od utičnica je čak moguće definisati i raspored automatskog uključivanja i isključivanja u tačno određeno vreme, a uređaj je kompatibilan i sa pametnim asistentima poput Amazon Alexe ili Google asistenta. D-Link Smart Power utičnice prate i potrošnju struje, dajući vam u svakom trenutku informaciju o trenutnoj snazi priključnih uređaja, kao i pristup mesečnim izveštajima radi praćenja potrošnje energije. Moguće je čak i određivanje mesečnog budžeta, kako potrošnja ne bi premašila određeni nivo. Radi maksimalne bezbednosti, utičnice posjeduju i zaštitu od preopterećenja i pregrevanja. Važno je gde kupujete tehniku. Vaš Gigatron.